Evo moram da vam snimim, vidite kakve su divne kaki jabuke, to mi Dever nabrao iz njegove bašte, prelepe, pogledajte kako su divne. To ću vam večeras u live-u pokazati, eto on ima divno drvo, pogledajte, pa to je milina vidjeti, što kaže moja sestra kao da su namolovane. Ova je već zrela, nju ćemo odmah da pojedemo. Hvala mom Deveru za kaki. Eto, ljubim vas, vidite kako su divne. Dragi moji, moram da vam pokažem. Za ovaj kremčić koji svi vole, evo ovako, rastvorila sam kaki ili japansku jabuku. Znači polovinu, ovako polako ću da skinem, da ubacim u ovaj blender. Treba da je zrela, da je zreo kaki, baš da je zreo. Evo ovako. Ovdje nije muška, nema ni jednu semenkicu, fino. Eto. Malo je teže ogrebati, ali evo baka će još da ogrebe. Za to nam je potrebno samo za jednu 50 ml mleka, jedna kašičica kakao praha, znači jedna kašičica kakao i to je to. Sad ćemo da zatvorimo blender i tu smesu kad napravimo, divno, divno, predivno, evo. Evo. Možete da dodajete obavezno med, ali pošto je slatka nije potrebno da dodate razne još đakonije. Evo vidite kakav je to krem. Prelep, prelep. Evo. Prelep. Može i gušći i ređi. Ovo jedno ćemo da stavimo u friz i da zaledimo. Tako ćemo praviti mali sladoled. Jel vidite? Eto. Sad ćemo da vidimo to. Sa medom bi bilo kao kremkasto. Sad ćemo da stavimo u čašu da vidimo. Opa! Oho! Baš je lepo. Eto, uživancija, uživancija. Mogla sam još malko. Divno za uživanje. Sad ćemo da uzmemo jednu ovako malo veću čašu. Evo ga, opa. Pogledajte kako je to za uživanje. Evo, pogledajte, baš za uživanje. Evo. Divno, divno, divno.